Ćao, danas ću da spremim apatinski alaski paprikaš. Otkud ti znaš da spremiš alaski paprikaš? Da ti nije majka iz Apatina gore možda? Ne, nego moj srpski brat Zoki će da me nauči. A, misliš moj brat Zoki? Evo ga moj brat Zoki. Pripremamo 3 kg šarana. Parčad ribe se ravnomjerno posole. Prebace u kotliće pa se preliju sosom od paradajza. Stavimo 4 glavice crnog luka i doda oko 10 litara vode. Onda stavimo kotlići na vatru. Jej! I sad čekamo da voda proključa. Zatim stavimo 3,5 kašike slatke paprike i začin za ribiju čorbu. Paprikaš se inače kuva 45 minuta, ne više od toga, da se riba ne bi raspala. Samo nemoj da stavite ni peršu ni bosiljak, Zoki će da se naljuti. A dok se riba kuva, vreme je da se družimo. Ljudi moji, gledajte ovo. Mi u Apatinu imamo posebno testo za paprikaš, a pošto to ovdje u centralnoj Srbiji nema, može da bude zamjena spirale, a pošto ni spirale nisam našao, nažalost imamo pene pastu koja može da prođe. Ja volim da odvojim ribu sa strane, pa onda uporedo jedem i paprikaš i ribu. Top!